Ove godine je bio zaista veliki pritisak na mene jer sam prošle godine prvi put pobedio i tada sam izjavio da sam ostvario svoj san, ali ovo je već življenje sna, tako da sam danas na skoku je došao zaista puno motivisan, ali pritisak je uzeo svoje i bilo je zaista jako teško. Mislim da još nisam svestan da sam pobedio i da sam napravio uzastopne dve pobede.